Rekao sam pre neki dan da će biti još, da će biti još dogme. Dogme, evo, tu je svetionik. Svetionik, a slatke su ove limenke, moram da priznam, onako sa ovom teksturom. I dalje veruju hmelj in hops, they believe, 5,5% svetionik spada u grupu piva koje se zovu Pale Ale. I sad ću ja to čas da probam i da vam kažem šta mislim o tome iskreno i subjektivno. A uželo sam se malo Pale Ale-a i tog hmelja, ta gorčina, baš znam da prija. Onako, pogotovo kad treba da se preseče neka vrućina ili između dve vrste piva, na primjer, pio si jedno, pa sad hoćeš drugo, šta ću između ovo kao treće. Mada ja uopšte ne savjetujem da pijete puno. To se valjda vidi iz mojih objava. Dakle, da li ima nešto što treba još da vam pročitam ovde? Da, nema onih dodataka nepotrebnih. Dogma stvarno drži dobar kvalitet. Živjeli.